U neobičnom ambijentu pijace između tezgi sa povrćem i voćem održan je šahovski turnir. U veseloj atmosferi uz prisustvo roditelja i svojih navijača, mališani su pokušali da odmere snage u svom šahovskom umeću. Kažu da im je ovaj turnir odličan vid zabave i druženja kome se veoma raduju. Godinama već igraju šah i očekuju da će kući, osim lepe uspomene na ovaj događaj, možda poneti i neku nagradu. Više sam uzbunjena i ponekad se preplašim. Da li je jaka konkurencija danas? Pa nije toliko. Šta očekuješ od ovog turnira? Sve zavisi od mene. Očekuješ neku medalju? Da. Da li si do sad učestvovao na nekom ovakvom turniru? Učestvovao sam, ali ovako mislim, ovo je humanitarni turnir, nije ih puno trenutno, pa mislim da se poigramo malo na letnjem raspustu i tako. Šta očekuješ od ovog turnira danas? Pa druženje malo i tako očekujem neku medalju. Šahovskom klubu gluvih i nagluvih NAIS ovo je pilot projekat. Do sada nisu organizovali ovakve turnire, kažu da je šahu trebalo dosta vremena da se probije i da grad prepozna potencijal ovog sporta. Dodaju da im od jeseni predstoje mnogobrojne aktivnosti i turniri. Našem klubu predstoji liga od septembra. Ove godine smo osvojili kup u Kragujevcu, kup šahovske centrale Srbije. Nažalost, nije bilo razumevanje za jedne vrlo mala novčana sredstva da igramo kup Srbije u Vojvodini, a imamo pristojne ambicije na ligi, pojačili smo sa dva FIDE majstora, a imamo i odlične juniore. Šah pruža mogućnost deci sa oštećenim sluhom da se socijalizuju u društvu, da igraju svoje turnire, oštećenje sluha ništa ne smeta nekom nekoj inteligentnoj deci da dobiju, da putuju, da daju matove. Javno komunalno preduzeće Tržnica uspostavilo je saradnju sa šahovskim klubom. Podržali su ovaj humanitarni projekat, ustupili su svoj otvoreni prostor i pomogli održavanje jednog ovakvog turnira. Kažu da su uvek spremni da pomognu svaku humanitarnu aktivnost, pogotovo ako se radi o deci. Ovde se pokazuje da pijaca nije samo mesto gde se kupuju namirnice voće i povrće i namirnice životinskog porekla, nego i mesto kulturološko, sociološko, kao i mesto gde mogu da se odvijaju određena događanja od društvenog korisnog značaja. Tako da smo mi u tome prepoznali dve stvari. Jedno, da budemo humanitarno odgovorno preduzeće, javno komunalno preduzeće koje je društveno odgovorno, a sa druge strane, na ovaj način vršimo i promociju pijačne delatnosti koje je objektivno rečeno u Srbiji u krizi i u jednoj recesiji. Iz šahovskog kluba dodaju da svi roditelji dece oštećenog sluha mogu da im se jave i da svoje mališane uključe u njihov klub. Za sve pobednike ovog turnira obezbeđeni su pehari i diplome.